9 sati i 17 minuta, evo nas u drugom satu jutarnjeg programa. Kao što smo najavili na samom početku jutarnjeg programa, danas pričamo i o obeležavanju 18 godina od otmice Đure Slavuja i Ranka Perenića na putu između Orahovca i Zočišta. Naš gost je Budimir Ničić, predsednik Udruženja novinara Srbije na Kosovu. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro, bolje vas našao. Juče smo bili na putu između Orahovca i Zočišta. Postavljena je po peti put ploča otetim novinarima. Pa da krenemo od te ploče, da li je neko sprovao istragu, kako je moguće da četiri puta bude uklanjena ta ploča, a da još uvek niko nije kriv i niko nije pronađen? Da, to je dobro pitanje. Kako je moguće da je niko ne pronađe? Ali ja mislim da je odgovor na to pitanje zato što niko ne traži ove koji je ruše. Da vas podsjetim samo, mi smo pre godinu i po dana, ja i kolega Živojin Rakočević, kada su nam kolege iz Orahovca javile da je ploča uklonjena, tad je već to bilo treći put, otišli tamo da snimimo mesto, da napravimo, da, maja meseca pretprošle godine, odnosno prošle godine. I mi smo nedaleko od tog mesta, 50-ak metara u šumarku, pronašli tu ploču koju smo predali policiji, odnosno javili smo policiji i mi nismo tu ništa dirali, da ne bi zbog otisaka i tako dalje. Javili smo policiji, policija je došla, uzela tada tu tablu, posle nedelju dana su nam je vratili. Navodno su, kako su nam rekli, uzimali otiske, vršili tu ekspertizu, forenziku ili kako se to već stručno zove. Dakle, to je jedna od činjenica koja nam govori da apsolutno kad god mi prijavimo, dakle, četiri puta je rušena tabla, to uredno preko naših članova u Orahovcu prijavimo policiji tamo, apsolutno nikad nikakav odgovor nismo dobili. Ali, evo, rekoh vam, ovaj slučaj pokazuje da oni uopšte i ne traže, jer normalno je da, valjda, na mestu događaja obiđete 30-50 metara okolo da pretražite to mesto događaja kad se nešto desi, bilo da je u pitanju pljačka ili rušenje nečega, što je u ovom slučaju tog našeg obeležja, odnosno te table. Inače, tačnije samo da vas ispravim, to mesto se nalazi između Velike Hoče i Zočišta, da, tu u opštini Orahovac. Tu su naše kolege Đuro Slavo i Ranko Perinić na tom mestu, po našim saznanjima, odnosno kako su nam porodice njihove rekle, viđene poslednji put 21. augusta 1998. godine. Oni su krenuli zapravo za Zočište da urade priču o otetim monasima, ali su pogrešili put pa su tu par kilometara pre Zočišta skrenuli i od tada im se gubi svaki trag. Inače, na toj tabli, na tom obeležju koje mi tu postavljamo, piše na albanskom i srpskom jeziku. Ovde su 21. avgusta 1998. godine nestale naše kolege Ranko Perinić i Đuro Slavoj. Tražimo ih. Dakle, mi nikog ne provociramo time i stvarno ne znam zašto bi to nekome smetalo. Očigledno je da nekome nije mirna savest, ne može mirno da prolazi pored te table. Tu je bilo ovaj poslednji put kad su je srušili, samo su izbili tablu iz onog postolja. Inače, ranijih godina je tu bila teška mašinerija, izgleda u pitanju traktor, kamion ili šta god. Izvlačili su kompletan onaj beton iz zemlje i to uklanjali. Da li su vlasti zainteresovane da rade na rasvetljavanju sudbine otetih i kažnjavanju onih koji su umešani u ubistvo novinara? Znamo da ima i otetih i ubijenih novinara. Vi ste rekli da nema odgovora od vlasti i od predstavnika Srba u institucijama i u Beogradu i u Prištini. Da, ja sam juče, pomenuli ste ubijene novinare, pored Đure Slavuja i Ranka Perinića, za koje mi ne znamo da li su ubijeni ili nisu. Oni su nestali, oni se vode još uvek kao nestali, ali mi pored njih tragamo, odnosno imamo još petoricu kolega koji su ili ubijeni ili nestali. Ja ovde imam spisak tih kolega, mislim, pročitaću da ne bih, pošto je osetljivo pitanje, i imamo neke podatke gde su oni nestali, mislim, to su izjave ili očevidaca ili njihovih, odnosno podaci se baziraju na izjavama njihovih porodica, ali i komisije
za ljudska prava Ujedinjenih nacija koja proteklih godina i izdaje svoje izveštaje i u tim izveštajima smo pronašli i neke detalje o tim našim novinarima. Dakle, Ljubomir Knežević se i dalje vodi kao nestao. On je novinar Prištinskog jedinstva i dopisnik politike. Otet je 6. maja 1999. godine kod Vučitrna u podnožju planine Čičavica. U ovoj komisiji Ujedinjenih nacija za ljudska prava koja nadgleda rad UNMIK-a, odnosno kontroliše za protekli period, se pominju dva počinioca, međutim, ni jedan od njih nije priveden. Čini mi se da se pominju i devetoro svedoka tog događaja. Niko od njih nije priveden, saslušan i tako dalje. Aleksandar Simović, novinar i prevodilac, nestao je 21. augusta, isto na jučerašnji dan, 99. godine u Prištini. Deo njegovih posmrtnih ostataka pronađen je u selu Obrinje kod Glogovca. Dakle, on je ubijen. Ubice do danas nisu pronađene. Marijan Melonaši, novinar Radio Prištine, odnosno Radio Kosova, nestao je. U tom izveštaju komisije se navode dva datuma, 6. ili 9. septembar 2000. godine. I zanimljivo je da je istraga o tom slučaju, da se policija za taj slučaj zainteresovala tek 2005. godine. I sve što su uradili bilo je da samo u svoje bazu podataka ubace taj slučaj, odnosno da otvore slučaj i automatski su ga istovremeno i zatvorili. Tako da do danas se ne zna ni sudbina i Marijana Melonašija. Momir Stokuća, fotoreporter, ubijen je 21. septembra ovde u Prištini 99. godine u porodičnoj kući u Gradić Pejtonu. I Mile Buljević je 25. juna 99. godine nestao nedaleko od izbjegličkog centra ovde u Prištini. Dakle, to su sve naše kolege za kojima tragamo i, odnosno, tražimo da se pronađu ubice njihove, ovi koji su ubijeni, koji su pronađeni. Također, kao što smo i juče mogli da čujemo od predsednika, generalnog sekretara Udruženja novinara, on je pomenuo i dvojicu Albanaca, Bekima Kastratija i Bardilja i Etija. To su isto novinari Albanci koji su ubijeni u poslednjih 15 godina, odnosno 2001. i 2005. godine. Čini mi se da i njihove ubice do danas su ostale nepoznate. I to je to, mislim. Čuje se samo glas udruženja novinara, ne čuje se i nema. Pa nažalost da i to nije dovoljno. Mi jednom godišnje odemo, obeležimo to, napravimo priče, priloge i na tome se sve završi do sljedeće godine. Mislim da to nije dovoljno. Pre svega mi kao mediji, kao novinari, moramo, to je i naša obaveza, da brinemo o našim članovima, bilo da su oni živi, ubijeni ili nestali. Moramo svakodnevno da postavljamo pitanja nadležnima šta se dešava i sa istragom, kakva je sudbina naših kolega. Mi, evo, proteklih godina smo na ovaj način očigledno nemoćni, jer se ništa nije pomaklo. Ja sam i juče rekao tamo gde smo postavljali tablu da mi možda ne možemo, ali siguran sam da srpski predstavnici u institucijama kosovskim, kao i ovi u Beogradu, srpski političari, mogu na neki način da nateraju uslove, kako god da nazovem, da ne upotrebim neku težu reč kao što je ucena, da se ovi slučajevi pomere sa mrtve tačke. Mi smo prošle godine kao udruženje novinara imali sastanak sa Jonathanom Ratelom, specijalnim tužiocem u Euleksu, povodom ovih slučajeva. Ovo što sam sve vama sada rekao oko ovih slučajeva, mi smo to njemu predali i on nam je na tom sastanku rekao da oni u njihovoj bazi imaju samo jedan jedini registrovan slučaj. Nije hteo da nam otkrije o kom slučaju se radi, ali je obećao da će ispitati ove naše navode i da će nam javiti. Međutim, mi smo posle, ne znam, par meseci pisali, tražili odgovor. Apsolutno nam se više nikad iz Euleksa povodom toga nije javio i mi sumnjamo da neko to uopšte i radi na tim slučajima.
Juče je generalni sekretar Udruženja novinara Srbije Nino Brajović zatražio i da se formira komisija čiji bi jedini zadatak bio da se rasvetli sudbina nestalih, a u toj komisiji bi osim pripadnika međunarodnih snaga i policije Kosova bili i predstavnici Udruženja novinara Srbije na Kosovu i profesionalnog udruženja novinara Kosova. Da li mislite da bi ovo i ovakva komisija napravila možda neki pomak u istrazi pa, i da se barem više priča? Da, mislim da svakako bi. Naravno, za to je potrebna pre svega politička volja da bi se ta komisija formirala. Mi smo juče i na našoj skupštini nakon ovog događaja kad smo postavljali ploču doneli dakle, odluku da uputimo zahtev da se formira ta vladina komisija. U regionu imamo slične komisije. Najbolji primjer je vladina komisija u Srbiji koja se bavi pitanjem ubijenih novinara na čijem je čelu Veran Matić i ta komisija, bar po meni, odlično radi svoj posao. Pokrenuli su se neke stvari, ne znam, ubistvo Slavka Ćuruvije koje godinama nije se pomeralo, istraga sa mrtve tačke, sada već imamo osumnjičene, čini mi se da je podignuta optužnica, ljudi su u pritvoru, suđenje je počelo. Po tim medijskim izveštajima čini mi se da su i na tragu ubistva ovaj ubica novinara iz Jagodine, Milana Pantića, radi se i na, pokrenulo se i oko slučaja Dade Vujasinović, tako da ta komisija jeste važna. Nju bi, kao što rekao, ste činili i predstavnici našeg udruženja, mislim, to će biti naš predlog svakako, predstavnici udruženja koje okuplja kolegi Albance, tu bi naravno trebalo da budu i predstavnici policije. U Srbiji su tu i predstavnici tajne službe, odnosno BIA. Ovde na Kosovu bi trebalo da budu predstavnici te agencije. Ovde je olakšavajuće i na neki način okolnost što mi ovde imamo i strance, imamo Eulex. Tu su ipak, čini mi se, stručni ljudi, za razliku od komisije u Srbiji. I ta komisija bi zapravo na neki način nadgledala i imala uvid u dokumentaciju policije, šta se radi povodom ovih slučajeva, da li se nešto radi, zašto se ne radi, i na neki način bi ukazivala, davala preporuke nadležnim organima u kom smeru i pravcu bi trebalo. Jer mi ovde imamo, kao što rekao, neke nemoguće situacije. Pozivam se na izveštaj Komisije Ujedinjenih nacija za ljudska prava, gde se navodi da postoje dva potencijalna počinioca, a da nijedan nije priveden. Zašto? Saslučan. Zbog čega? Zašto? Zašto je istraga o Marijanu Melonašiju zatvorena posle dva minuta? Ta komisija bi verovatno apelovala i radila što više da se ti slučajevi rasvetli i da se barem znate šta, najvažnije je, kao što rekao, politička volja, najvažnije je da to vlada, institucije, predsednik, kompletno društvo, civilno društvo podrže, jer ne možemo napred da idemo bez zadovoljenja i pravde i istine. To treba svakome da bude jasno. Ne mogu ni institucije da budu zrele i zdrave, ne može ni kompletno društvo da bude normalno ako mi u našoj okolini imamo ubice, ako mi u našoj okolini imamo kidnapere i mi te ljude ne delimo ni po veri ni po naciji, ne zanima nas ni ko su ni šta su. Ali nećemo ih pored sebe. Za zločin koji su počinili. Da li postoji dobra saradnja sa Udruženjem profesionalnih novinara Kosova i da li očekujete da će oni da podrže ovaj vaš predlog pa će taj glas još jače da se čuje i da dopre do kosovske institucije? Pa mislim da je ovo u interesu svakog normalnog čoveka, ne institucije ili bilo koje organizacije. Mislim da svako treba da se bori za pravdu i istinu. Bez toga ne možemo nigde. Mene čudi zašto se, ja bar nisam čuo, možda to neko radi, zašto kolegi Albanci, mi pominjemo redovno i ova dva slučaja ubijenih kolega Albanaca, Bekima Kastratija i Bardilja Ajetija. Ja to nisam čuo da od naših kolega iz Asocijacije profesionalnih novinara Kosova da traže nekad. Mi bi se rado priključili i njihovim akcijama ukoliko postoje. Saradnja sa udruženjem
je, ne mogu da kažem da je dobra. Pre prošle godine smo mi pokušavali, dok je ovaj Zekirije Šabani bio predsjednik, sad sve kod njih promijenilo rukovodstvo i imali smo inicijativu, ideju da potpišemo jedan sporazum o saradnji. To je bila naša i pre svega inicijativa iz Udruženja novinara Srbije. Mi smo napravili taj memorandum, čak smo zakazali i konferenciju za novinare gdje bismo to zvanično i potpisali. Međutim, kod njih je nešto stalo, njihov upravni odbor se nije saglasio oko toga. Zašto? Stvarno ne znam, to je pitanje za njih. Ja sam nekoliko puta pitao svog kolegu tada kad ćemo više ovo da potpisujemo. Kaže, evo, sad ćemo za mjesec dana, za 15 dana i evo, to tako prođe godinu dana. Očekujem da se ovih dana i vidim, mada očekujem da sad to bude inicijativa sa njihove strane, da me kontaktira kolega iz Asocijacije profesionalnih novinara Kosova. Što se nas tiče, mi možemo svakog momenta da potpišemo bilo kakav memorandum o saradnji. Otvoreni smo za saradnju, moramo zajednički da se borimo za naša prava i za naš položaj i za našu profesiju, jer čini mi se da ponekad i političari vole kad smo ovako razjedinjeni i onda lakše mogu i da manipulišu i da ne rade svoj posao. Juče u Velikoj Hoči je održana i generalna skupština ili godišnja skupština Udruženja novinara Srbije na Kosovu i Udruženja novinara Srbije, pa o čemu je raspravljeno i koje su odluke donete? Da, to je po našem statutu našeg udruženja. Mi jednom godišnje smo u obavezi da održimo tu godišnju skupštinu na kojoj podnosimo izveštaj o radu u protekloj godini i na kojoj raspravljamo tekuća i aktuelna pitanja i probleme našeg članstva. Mi smo juče održali tu skupštinu, bilo je preko 30 naših članova, ukupno imamo inače 120 članova ovdje na Kosovu. Doneli smo i neke zaključke sa te skupštine, a to su da, kao što rekoh malo pre, da uputimo zahtjev za formiranje ove komisije koja bi se bavila rasvjetljavanjem sudbine i otetih i nestalih i rasvjetljavanjem ubistava ovih naših kolega. Zatim smo isto se dogovorili da uputimo apel pre svega vladi Srbije, ali i svim ostalim našim zvaničnicima, političarima, da se aktivnije uključe u borbu za nezavisnim TV kanalom koji po Ustavu Kosova pripada Srbima na Kosovu. Dakle, član 59 stav 11 Ustava Kosova kaže da Srbima na Kosovu, to je i deo Ahtisarijevog plana, ne, pripada nezavisni srpski TV kanal. Neki misle, možda i vi mislite, ovaj kanal nije ono što pripada Srbima. Mi pozdravljamo i podržavamo rad ovog kanala, svakako i interesujemo se za rad ovog kanala. Mi na to imamo pravo. Ovo je javni servis, ovo su javne pare, je li tako? I svaki građanin ima pravo da se interesuje za rad ovog kanala. Ali ovo nije ono što nama pripada po Ahtisarijevom planu i Ustavu Kosova. Tamo jasno piše nezavisan srpski TV kanal koji će imati frekvenciju, koji će pokrivati celu teritoriju Kosova. Ovaj kanal za koji pojedinci misle... A kakvo je izveštavanje ovog kanala? Kako ocenjujete izveštavanje ovog kanala? Da li je to nezavisno? Da li se razlikuje? Da li je možda neka izjava uskraćena ili bilo šta? Što bi možda ovaj kanal odvajalo? Pa znate šta, radi se, očigledno se radi, imate dovoljan broj ljudi, imate ozbiljne kapacitete, stabilan budžet, tehnički ste opremljeni, ima tu u tom kvantitativnom smislu. Ali ne, pričamo na priču na terenu, kakve priče mi donosimo i šta je ono što plasiramo gledaocima. Pa kažem vam, kad je kvantitet u pitanju, ima tu dosta toga. Bogat je i ovaj vaš jutarnji program i pratim ja i informativne emisije, ali je problem ne samo vas, vaše medijske kuće, nego i svih srpskih medija i novinara na Kosovu, što se sve nekako bavimo nekakvim protokolarnim stvarima, prenošenjem nekakvih izjava. Niko od nas nije zagrebao malo van te površine da se istraži neka priča, da se nešto istera do kraja. Ne znam, imamo problema, mali milion, od korupcije do
gradnje... Ali nikad se nismo ustručavali da pričamo o svim tim problemima, evo kao sada što vi imate svoje mišljenje o kanalu RTK 2, da mi kažemo neko svoje mišljenje. Ne, vi mene ne razumete kao što nas iz udruženja... Ne, tamo posle imate svoje mišljenje, ali svako može slobodno da kaže bilo šta. Naravno, ja nikad ništa loše nisam rekao o RTK 2 kanalu, ja vam kažem, mi kao udruženje podržavamo to, ali mi argumentovano činjenicama tvrdimo i dokazujemo da ovo nije ono što Srbima pripada. Nadam se da se i vi slažete sa tim. Kao što rekao, u Ustavu piše nezavisni TV kanal koji će pokrivati celu teritoriju Kosova, koji će imati frekvenciju. Ovaj kanal nema frekvenciju, ovaj kanal ne pokriva celu teritoriju Kosova i ono što je najvažnije, nije nezavisan. Kad kažem nezavisan, mislim nije nezavisan od Albanaca. Kao što recimo imamo srpske opštine, gde Srbi biraju svoje gradonačelnike, svoje rukovodstvo. Ali vi imamo nekako dugujete odbor, da li je nezavisan kada je u pitanju izveštavanje? Onda imamo bord koji bira direktora koga čine Albanci. Trenutno je to Srbin, ali formalno pravno, sutra taj bord možda izabere Albanca direktora. I kakav je to srpski nezavisni TV kanal? Taj direktor možda zaposli ovde 90-oro Albanaca. Kakav je to srpski nezavisni TV kanal? To je, da slažem se sa vama, to je vaše pravo, vaše mišljenje, ali meni interesuje, ostali dugujete mi odgovor. Da. Da li je kada u pitanju izveštavanje, da li imate zamerke, da li je kanal nezavistan? Ja ne mogu to da procenim. Evo, vi pričate... Ne, ja sam vam rekao da tu ima dobrih sadržaja, zanimljivih emisija, ja redovno pratim... Evo da se osvrnemo na naše informativne emisije za koje mislim da su gledane. Ali kažem vam, sve se svodi, većina toga se svodi na protokol, ne samo kod vas, nego rekao kod većine naših kolega i naših medija, mada na kraju krajeva mogu donekle, naravno ne da opravdam, ali da razumem zašto svi mi to tako radimo, jer ovdje na Kosovo očigledno ne funkcioniše sistem zdravo. I vi kao možete... i mi znamo koliko je teško doći do sagovornika i koliko da se, pa to da se je, sve da, to... Da, i to jeste problem, ali je ovdje još veći problem što vi možete da otkrijete šta god hoćete, da istražite koju god hoćete priču. I da se o tome priča dva, možda i tri dana u najboljem slučaju i na tome se završi. Niko neće biti uhapšen, niko neće biti procesuiran. Ja sam u mojoj emisiji imao nekoliko slučajeva gde su sagovornici priznali da krše zakon. Očigledno. Petro, šestoro njih. Apsolutno nigde ništa. I nedostaje, kad su takve priče u pitanju, kad nešto otkrijemo ili kad je nešto važno, nedostaje da to... Ali možda za te nadležne organe koji se bave ti sama reč nije dovoljna, nego su potrebni opipljivi dokazi da se sve to potkrepi. Dokazi naravno postoje. Ako čovjek priznaje da krši zakon, gde ćete veći dokaz od toga? Ako poslanica, recimo, kod ove emisije kaže da ona sredstva koja dobija kao poslanik u Skupštini mimo plate za rad poslaničkog kluba ili njen rad kao poslanika, ona daje u humanitarne svrhe, gde ćete veće priznanje o kršenju zakona? Kakav tu dokaz ja treba... Ona je sama sebe i optužila... Pa da li ste vi kao pojedinac možda upozorili u policiju ili rekli... Ne, ja pa ne mogu sad da trčim po policiji, ali ja kao mediji mogu da to objavim kao što sam objavio. E, suština je sad, zašto vi kao mediji, zašto kolege druge, treće, se nisu, da kažem, upecale na tu priču, nisu otvorile tu priču, nismo frontalno se bavili tom pričom. E, to je naš problem, za razliku od kolega Albanaca, oni to odlično rade. Oni, ja sam bio u jednoj član žirija kad su bili konkurs za nagrade o istraživačkim pričama. Oni rade odlične priče, tu je bilo preko 50 prijavljenih, samo je jedna srpska priča, Željko Tvrdišić iz Mitrovice se prijavio i bilo je preko 50, čini se 60 tih priča iz albanskih medija i oni to rade odlično. I kad se nešto desi, i jedinstveni su, i to jedino tako može i da ima uspeh. Dakle, pritisak na institucije, da, ali džabe je pritisak ako samo vi uradite tu priču, a tri ostala medija urade nešto suprotno ili razvodnjavaju vašu priču, onda se tu gubi i pa tu onda nema uspeha. Da završimo ovaj razgovor, neka zajednički cilj svih novinara bude da postoji nezavisnost novinarstva, znači da cenzura bude isključena, to je najvažnije. To je najvažnije, ono što, ono što je najvažnije, nama nedostaje malo i hrabrosti i upornosti i svega pomalo, ali opet kažem, za razliku od ostalih profesija, evo kad su političari u pitanju, mislim da smo mnogo bolji i od njih. I često govorim da su mediji i naši novinari jedan od najzdravijih, najzrelijih segmenata srpskog kosovskog društva.
Hvala vam puno što ste bili gosti jutarnjeg programa, pa vreme će pokazati. Hvala vam. Gosti jutarnjeg programa bio je Budimir Ničić. Razgovarali smo o postavljanju ploče po peti put nakon 18 godina od otmice novinara Ranka Perinića i Đure Slavuje, ali eto, na kraju našeg razgovora dotakli smo se i kanala RTK2, odnosno, kako gospodin Ničić kaže, formiranju nezavisnog kanala.